Složit ćete se sa mnom kada kažemo da je danas podvik kada kažeš da si dobar, pristojan, obrazovan, kada kažeš da si ljubitelj knjiga, putovanja sa voljenom osobom i večerom za dvoje. Još ako kažeš da si romantičan i veran, onda se svi zapitaju da li je sa tobom sve okej. I mi smo kao društvo to dozvolili, jer danas je in biti isključivo sa onim sa kojima smo nesigurni ili nažalost nedovoljno voljeni. Moje ime je Katarina i u današnjem programu odlučila sam da ugostim pre svega jednog gospodina, dečka kome treba pružiti medijski prostor, jer sam sasvim sigurna da će svojom pojavom i svim onim što će reći večeras u emisiji zadati ozbiljan zadatak jačem polu. On svakodnevno podseća žene da vole sebe i da neguju svoju dušu. Đura Kelj, umetnik pre svega i kako ja to volim da kažem, nepopravljivi romantik. Mislim, hvala ti za ovakvu najavu i ja ne bi napisao bolje od tebe, bolje nego što si rekla. Pa onda možemo da se takmičimo, pa, da vidimo mislim, kako bi ja to odradila. Da li si ti stvarno ovoliko romantičan? To je ono što želim na samom početku da ti pa, pitam. Pa jesam, ali ne mogu ja o tome da pričam. Najbolje to drugi da donese odluku da li jesam ili nisam. To je... Dobro, tebe 95% žena prati na Instagramu. To je nešto što je sasvim sigurno. Da, oko 80%. I sigurna sam da ti pišu poruke. Da, da, da. A šta one najčešće pitaju? Šta njih najčešće zanima kada si ti u pitanju? Pa najčešće pohvaljuju moje pisanje, pohvaljuju ono što radim, ono što promovišem i uglavnom ja volim da kažem da me glorifikuju jer čak preteruju u tim pohvalama, ali okej, okay, mislim, svakome odgovorim i sa svakim se čujem, svakome dam savjet i pomognem koliko mogu, eto, to je to. Da li je ono što ti predstavljaš, da li si to zaista ti ili možda malo preteruješ u nekim stvarima? Pa, mislim, jesam, ja uglavnom pišem ono što mislim i inspiraciju uglavnom nalazim u drugim ljudima, u tuđim problemima, u tuđim mukama i često mi se ljudi jave pa kao da si pisao za mene, a u stvari ja sam pisao stvarno za njega ili nju. Da, polazi se odmah kod pretpostavke da ti se žene javljaju sa eto koje kakvim problemima i uglavnom kao da nisu dovoljno voljene od strane muškaraca. Jel ti misliš da je to zato što su u vezama po svaku cenu ili prosto žene nisu krive što je to tako? Pa mislim da su muškarci dosta manipulativni danas, da dosta ulaze sa nekom neiskrenošću u odnosi. I mislim da to je najveći problem, da se tek kasnije razaznaje ko je razaznaje se istina i ja mislim da to je najveći problem ovaj danas. A da li si ti odgojen tako od samog rođenja, da li su te roditelji tako vaspitavali ili ti je to negdje došlo s godinama kada si počeo da sazrevaš i da shvataš realan svet u kojem živimo? Pa sa godinama, mislim na početku i mislim, kao mlađi, ja sam slušao ovaj proti BG, Bad Cop i taj rap. Da, evo, mislim, kakav nisam... si bio kad si bio, da kažem, pa nestašan, teenager, klinac? Dosta nestašan. Ne mu kažem problematičan, ali pravio sam ono gluposti. Ali tu i tamo si imao jednu devojčicu, pa onda još jednu stojilo. Pa nije na taj način. Ja sam više bio druželjubiv, više sam sa muškarcima, sam se više družio sa momcima, mislim, kao svako. I onda... To ide ovaj tim put. Mislim, ono što dečaci rade. U kojim slučajevima misliš da su žene odgovorne zbog toga što se muškarci tako ophode prema njima, a u kojim su muškarci krivi što su žene i danas pomalo i hladne i, da kažem, slobodno bezobrazne? Pa, mislim, ne bih znao ovaj... Stvarno ne bih znao ovaj... Nisam toliko istraživao. Nisam bavio time. Ne znam, možda je problem u pristupu ili samom načinu komunikacije. Videli smo da je danas svet postao takav da je biti u, kako se to sad moderno zove, kombinaciji, sasvim okej. Okay. A kada kažeš da želiš da budeš u vezi, onda je to kao malo ono, upa, vidio će da bude u vezi. Pa mislim, veza zahteva mnogo odricanja i mnogo toga. Ljudi generalno sad žele sve i odmah, znaš, da dobiju. I mislim da mnogi nisu spremni na odricanja, na posvetu. Mada mislim da ljubav ko ljubav generalno može da gura karijeru, a da karijera ne... Mislim, zavisi dosta od ljubavi. Zavisi dosta da imaš nekog partnera ko te gura, ko te inspiriše. Tako da... Ali ljudi to ne praktikuju, ne znam ja zašto. A kakav si ti kada si u ljubavi? Pa kao i, mislim, kao i što pišem, eto. Tako mogu reći. Na samom početku odmah si romantičan i pažljiv. Pa jesam. Ja mislim da jesam.
Mada u posljednje vreme nemam vremena, ali ni ne ulazim u nikakvu vezu i to. Ali kad sam u vezi, stvarno se trudim da dam svoj maksimum. Da li ti je bitno kako je upoznaješ? Da li je to preko društvenih mreža ili fazom prijatelj prijatelja? Nije bitno. Bitno je samo da se poklopi ta energija, da imamo o čemu da pričamo, da je meni lepo sa njom, da je njoj naravno lepo sa mnom. Mislim da se razumemo, da imamo zajednički jezik, zajednički interesovanja, da dopunjujemo jedno drugo. Šta je najluđe što si učinio zbog devojke? Pa, najluđe, mislim, ne znam, možda pišem knjigu, možda je to, ne znam koliko je to ludo. Pišeš knjigu o jednoj devojci? Da, da, da. Je li to devojka sa kojom si možda sada ili je to bivša? Ne, pa Eliza, mislim, da. Ljudi su upoznati koji prate moj rad, da je to to. Da. I eto, rešio sam da je napiše knjigu i lično ću je odneti kad to bude gotovo. Je li ona to zna? Ne. A kako je taj odnos prekinut? Možeš da nam kažeš, ako malo otpogirno? Pa u dogovoru. Mislim, daljina i nisu mogli da nađemo vremena dovoljno jedno za drugo, kako da kažem. I mislim da je dogovor bio najbolje rešenje. Jer ja kažem, ljudi odlaze, ali način na koji su otišli zauvek ostaje. I ja mislim da je dogovor najbolje rešenje za prekid neke ljubavne romanse i tako. Znači mi se kao da još nisi prebolao. Pa jesam, ali ima zanimljivost, ona je meni poklonila knjigu Ljubav od oba kolere, prema što smo i onda je nedelje posle počela korona. Je li imaš neki savjet za naše gledalce kako preboliti raskid? Pa, mislim, svako drugačije to. Svako to drugačije doživljava. Kako? Ili ti to radiš možda kroz pisanje? Pa najviše kroz svoj profil. Najviše mi je to neki kao izlazni ventil. Ili to je negde stvarno gde želim da pobegnem od svega. Da kažem, to je neki moj svet. A da li ti se dešavalo? Mislim, imam i knjige i tako to. To mi je isto i dobro. A da li ti se dešavalo možda da su devojke tebe ostavljale jer im prosto nisi bio zanimljiv takav kakav jesi? Nije, ali nisam puno devojaka, tako da nije. Evo, sada ćemo pogledati malo tvoj Instagram profil. Koliko su ovo divni citati, ali zaista. Mislim, hvala ti. Hvala ti što si prepoznala i eto što si me pozvala u svoj emisiji. Ne, zaista mi je drago, zato što mislim da ti zaista zadaješ ozbiljne zadatke muškarcima, jer sve ovo što ti sada pričaš, neko ne bi rekao. Da, da. Pa mislim, hvala ti. Ti se sigurno susrećeš sa takvim situacijama. Pa da, mislim da. Gomilu puta. A kakav si ti kada si u vezi? Da li i u takvim romanticima, recimo, leži posesivnost, ljubomora? Pa nisam ljubomora, nisam do sad bio. Jer stvarno verujem, gledam da nađem nekog sličnog meni. I onda nema razloga, imam poverenja sa devojkom s kojom sam. Tako isto nikad nije se desilo da je devojka ljubomorna što se tiče mene. Da, ali devojke sumnjaju tebe, bez obzira na to što si tako. Ne, čak sam s ovom devojkom baš je bila velika razdaljina i nikad nije ništa ni prebasila ni posumnjala. Čak i da kažem idem sa drugaricom da se vidim. Mislim, stvarno, verujem i zna da je to to. Mislim, ne znam, ne mogu da objasnim ja to. A koji ti je onako tebi lično najomiljeniji citat koji si napisao i kog se uvijek onako rado setiš? Pa, ne znam, možda pusti cvet, šta će reći polu cvet. Baš sam išao skoro da radim moje dukseve i devojka od tog čoveka što radi je prepoznala valjda ovaj grb i onda je uradila mi taj majicu sa citatom kao poklon. Da. Mnogi devojke su rekli da im se najviše dopada ona, a i meni lično, ne kompenzuj svoju retkost za aplauz polusa. Da, da, da. I to ljudi sve češće rade danas. Ljudi sve češće prilagođuju se da se dopadnu drugima, a gube svoju autentičnost. Da li se dešavalo da, recimo, devojke koje te prate, da ti se udvaraju, da ti šalju poruke? Da li te to privlači? Pa, mislim, ne znam. Da li je to udvaranje, ja to shvatim kao kompliment i odgovorim.
Retko gradim neku dužu konverzaciju jer baš dosta oduzima vremena i neto, ne želim da koristim svoju popularnost za to. Da li te sreće ovako po gradu da te... Pa desi se, eto, stvarno se desi. Dešavalo se dosta puta, čak da sam dobio, da je bio pun restoran u Tiftu i na moru. I ja sam tražio stove za večeru i nisam mogao dođe mi, neke cure su nas, to jest prepoznali su me i kao evo, sto. I dešavalo se par puta i tipa žena u menjačici ili neke devojčice da slikaju i tako to. Što meni je stvarno kao najveća nagrada ovoga što radi. Koje je najzanimljivije iznenađenje koje si priredio devojci? A da je onako bilo baš kvalitetno i originalno, mada ne sumnjam. Pa, mislim, stvarno ne znam. Ja gledam kao da će ova knjiga biti eto koruna toga. A koliko si bio sa tom devojkom? Pa, nekih 6-7 meseci. Nije dugo, ali period osvajanja je stvarno bio duži. Čekaj, jel to deluje kao da posle nje su sve postale nebitne? Ne, nije, stvarno nije. Mislim, čak sam se ja ne više emociju čak, ali eto, počeo sam da pišem i ovaj... Da, ali pre toga recimo ovako za rođendan, za novu godinu... Da li voliš da praviš te ta transparentna iznenađenja gdje ćeš kao da snimaju telefonom, aplauzom? Ne, sve to je suptilno. Mislim, volim više suptilnije varijante za nas dvoje i da nije nešto glamurozno. Samo da je ona, eto, da se njoj dopadne i to je to. Ne volim da pravim neke spektakle. Da li si nekada od društva dobio kritike u smislu, jao, kako možeš, šta sad ti tu sa njom nešto? Pa jesam. Mislim, šta kažu najčešće? Pa, sprdaju se ovaj. Ne znam kako je, ali eto, stvarno sprdaju. Mislim, ne uvek, ali dešavalo se ovaj. Šta im ti odgovoriš? Mislim, je li tebi neprijatno ili možda pokušavam da im objasniš da ipak to nešto što je najnormalnije? Ne, to je naša interna šala i, znaš, uglavnom i... To nije ništa zlonamerno, nego je to ovako, kao šta ti, znaš, i tako to. Na koji način su te devojke povređivale, ako tako mogu da kažem? Jel deluje kao da je lako povrediti te, samim tim što iskreno stupaš u odnos sa devojkom na samom početku? Pa, iskreno, ne sjećam se kad sam bio povređen. Mislim da nisam nikad. Misliš da to nije baš tako lako kao što izgleda? Pa nije nikad. Baš je uvek bilo, kad smo se razilazili, uvek je bio neki zajednički jezik. Što se toga tiče, stvarno nikad. A da li postoji nešto što skrivaš? Što skrivam? Da, vidi se da si romantičan, da si fin, vaspitan, obrazovan. A šta je ono što se opet skriva s neke druge strane? Jer opet svi imamo mane i nismo baš idealni. Pa, mislim, ne znam. Mislim da sam dosta svog života dao na Instagramu, nažalost, možda i na sreću, ne znam. I da možda najviše svoj neki privatan život, eto, ne sve detalje, ne želim sve detalje prikažem, eto. Ali uglavnom dosta toga sam dao i nema razloga ništa skrivam, eto. A što se tiče knjige, kako će se ta knjiga zvati? Pa, za Elizu, mislim, Fira Liz. Na nemačkom. Ali uglavnom izbacit ću i zbirku ovih citata i aforizama. Možda to i pre toga, tako da vidjet ćemo. A šta ćeš opisivati u toj knjizi? Šta je na što ćemo moći da pročitamo kada knjiga ugleda svetlost dana? Pa, pisita priča. Mislim, naš odnos. Možda malo ću ubaciti neke svoje filozofske misli. Tako, neku moju viziju ljubavi. Ali uglavnom će biti bazirana na dešavanjima na našem odnosu. Naše ljubavi i to je to. A na koji način ćeš ih pokloniti tu knjigu? Pa, mislim, otići ću tamo i samo ću doneti. Ali čekaj, vi se niste vidjeli? Ne, nismo se vidjeli od početka pandemije. Evo, znaš šta se dešava u njenom životu? Ne, baš ne znam. Nemam predstavu. Pa šta ako ima nekoga ti došao da je doneseš knjigu? Pa ne znam, ja to sudbina. Mislim, ne idemo sa ciljem da se pomirimo. A da li možda potajno očekuješ da taj moment može da bude presudan za vas dvoje? Ne. To je moja misija, da završim započeto i to je to, eto. Kako jedan romantik zamišlja svoje venčanje? Pa negde na...
Pa, mislim, kao većina, verovatno. Pa ne znam da li kao većina. Balkanci su uglavnom, ajde, kao šta, kao venčanje. Mislim, da, to ono klasika, zovemo rodbinu, familiju, da. Društvo i to je to. Pa i negde na nekoj obali mora ili, ne znam, neka Toskana ili tako nešto. Mislim, može i obala reke, nije jezera, nije ni bitno. I bukvalno kumovi i neki Kubanci da sviraju, to je to. Kakve tipove devojaka vole romantici? Pa, nežne, ženstvene, ne znam, neko, da brinu o sebi, da vole sebe, da inteligentne, pametne, i tako, ali opet da nisu, da su samostalne, ne znam kako ti misli. Jesi li imao neke neprijatne situacije, recimo da si zaista bio siguran da je ta devojka za tebe, a ono, ispostavi se da nosi masku. Jel nose devojke maske? Misliš na žminku? Ili na masku? Mislim na masku laži. Da, ba... verovatno nose, ali nisam susretao sa tim. Jer kažem, opet biram devojke, ili one mene biraju, da se opet nađemo, da smo slični i to. Mislim, slično sa sličnom radove. Ti si definitivno neko ko mnogo onda ima sreće. Pa, s tim poznanstvima, jer kao da nisi, jel osjećaš pa nekada nisi sa ove planete? Pa ne, mislim sreće ili probirljivost, ne znam kako to da zovem, možda i probirljivost. Da, to je ono što ti kažeš, ne treba ništa po svojom. Pa ne treba, što kažem, bolje popiti kafu sa svojim visokim kriterijima nego kuvati ga za nekog koga ne voliš. Svaka ti čast, stvarno. Ne, mislim, hvala ti. Đuro, ili imaš nešto da nam posebno najaviš, možda za neki dalji period? Šta tvoji obožavaci mogu da očekuju od tebe? Pa mogu da očekuju knjigu, mogu da očekuju, mislim, sa muzičkim producentom Pavlezijem, sam u poslovnim pregovorima, radit ćemo muziku, ja ću mu pisati tekstove i eto, probat ću time isto se bavim, pored knjige, pored zbirke aforizama. Nastavit ću da pišem i eto, to je otprilike to. To su neki moji poslovni plan za dalji period. To je baš lepo i eto, svi ti, mi želimo mnogo sreće i da nastaviš da budeš to što jesi i da se nikad ne predeš i da ne odustaješ. Hvala ti na ovim rečima. Hvala ti mnogo što si bio moj gost. Hvala tebi.